Fotografiši neko. Poštovani građani Subotice, ovde se nalaze vaši telefoni koji su ukradeni u prethodnom periodu, ili ko zna kada. Gospodo iz policije, iz javnog bezbedonosnog servisa, svi oni koji ste zaduženi da čuvate mir na ovim ulicama, ovo smo našli u ilegalnim kampovima za koje je ministar Vulin rekao da neće više postojati u zemlji, ilegalni kampovi.